sve što čuju tvoje uši, to se zove zvuk. A ton? Šta je ton? Ton, to je lep zvuk. Sve što svira instrument, sve što peva ljudski glas, igre, pesme, ton do tona, to veseli nas. A onda, šta je to muzika? Muzika, ono što čujem, pa osjetim, a onda poleti. Sve je muzika. Ima je u kiši, u talasima mora, u Petrovom buđenju kad svići zora. Od muzike se lepše rasti i korača, igra je tako sve jača i jača. Još kad u muziku uvedeš dete, iz njegove glave misli polete. Šarene, nasmijane, kao rakete. Bez nje sve vreme i sve staje. Muzika detetu lepši život daje i tako sreća traje, traje. Dozvolite, publiko draga, da vas uvedem u čarobni svet klasične muzike. Danas letimo na notama velikih kompozitora. Moje je ime Antonio Vivaldi, s poštovanjem se klanjam. Ja volim da stvorim sve što sanjam, da slušam kako potok žubori negde u zelenoj gori. Pev ptica i zdrava, vesela pastirska lica i tišinu u proleće. I kad uzmem violinu, tad muzika kreće. Valcer, polka, opereta putuju note širom sveta. Dok se smenjuju godišnje doba, ukus proleća sada nek se proba. Živeli!
naklon, dragi ljudi. To što sam ovde, nek vas ne čudi. Da, to sam ja, Petar Ilić Čajkovski. U muzici uživa Bogovski. Svoje 5. godine klavir sviram, mojim operama u srce diram. Komponujem bajke i balete, pretvaramo radost, tugu i sete. Dobro poznajem Pikovu damu, vidio sam Laptovo jezero, jednu ružu šnamu, pored reke se juga. Zavoleo sam krst kao rašća, kao najboljeg druga. Danas je naša zajednička sreća da čujemo moj valcer cveća. Dobar dan, dragi prijatelji, ovde sam po vašoj želji. Glavom i bradom se predstavljam, ja sam Štraus Johan, sa 6 godina sve. A i ja sam znao da sam čudo od deteta, da sam prvi valcer tada napisao. Svirao sam violinu i jednom sam osetio milinu. Dok sam gledao kako se Dunav plavi, napisao sam tada valcer pravi. Postao sam kralj valcera. Umem da čujem prolećne zvuke i priče iz Bečke šume. Poslušajte šta moja muzika ume.